Spremite se, čekajte da pomerim kameru. Samo pomerim kameru. Molim vas. Imajte razumevanja. To. Evo ga, možemo da reagujemo, da imamo što. To komentar. Šarke rip. A ljudi, ovi metodika lože, troluju ga, a on 100% ne kapira, ono, lik iz fazona, ja sam najjači. Šarke! Znači ide klip, jesi spreman Šarke, ovo je neki random profil njegov, neki ono fan, ono, WTF, koji ga je snimio ili ne znam šta i okači ovo i piše box match Oliver vs Šarke. Vidim da se ne prozivao. Šarke! Vidim da se ne prozivao na streamu. Ljudi! Mi smo izmamili Oliveru osmeh, ja ga nikad nisam vidio da se on smeje. Znači, we got Oliver smile before GTA 6. Nevjerovatno, prosto, šta ja mogu da uradim ljudima, to ne može niko, ovo je stvarno nevjerovatno, ja ga nikad nisam vidio da se smeje, stvarno sad. Ilija, hvala na subscribe-u, ljubite brat, ja stvarno nisam video da se, ne znam, da se Oliver nasmejao ikada, ali dobro. What the fuck. Ajmo dalje. Dobit ćeš ti svoje, nemaš... Šta, ajmo ih početi. Šarke! Vidim da se ne Ko neki tigar je prozivao na streamu. Dobit ćeš ti svoje, nemaš ti svoj život pa smaš mene da prozivaš. Joj, bože. Ovu rečenicu 100% naučio, neko mu je rekao, reci samo, ti nemaš svoj život, ono, kao i mene prozivaš. 100%. Ovo režanje ne znam kako da protumačim, da li je pas, lav ili pirat, nisam siguran tačno. Koliko osjećate neprijatnost dok ovaj njegov criminal side-eye kad vidi da li ga neko gleda? Pa si našao mene da prozivaš. Vidio? Pa si našao mene da prozivaš? I skrene ti oko okicama. Majko bila, samo sekundu. Samo sekundu, molim vas. Ajde prihvati box match ako smeš. Ti i baka prosto ste najveće budale. Koje nemaju svoj život i prozivaju druge. Ajde prihvati box match ako smeš. Nemoguće jedan zna. Šta, koji su ovo potezi, šta je ovo? What the fuck, ovo ne znam ni da objasnim ni da protumačim, ovo je toliko neartikulisano da ja ne znam kako bi ovo definisao, šta, brate? Box match ako smeš, nemoguće jedan zna. Šta je rekao, nemoguće jedan zna? Šta je rekao? Šarke, vidim da se ne prozivao, box match ako smeš, nemoguće jedan zna. Ja se razmišljam da prihvatim box match, ali da ja imam neku falinku, pošto nije fair da se ja bijem s njim, da mi tipa zavežu levu ruku i da samo mogu desnom da ga bijem. To bi možda jedino bilo pošteno, ne znam, pišite vi što mislite. Jo, majko, bilo. Ovo će mene ovako. Oj, majko, bila. Jo, glavu zabola. Šarke! Čak i kamermanu bilo previše cringe što radi i sasako go pola rečenice u fuzonu, aj prekide ovo snimanje, ono, druže, prso se. Vidim da se ne... Žaki, nemoj da prihvatiš box match, ovaj će te ošuriti. Prozivao na streamu. Nemoguće da ne može tomu fora, aha, tomu nova fora. Dobit ćeš ti svoje, nemaš ti svoj život pa smaš mene da prozivaš. Ajde prihvati box match ako smeš. Ti i baka prosto ste najveće budale. Koje nemaju svoj život i prozivaju druge. Ajde prihvati box match ako smeš. Nemoguće. Brate, kad budeš očistio lice od ovih bombi koje imaš po licu, od ovih... ovog... Minesweepera koji imaš na glavi, brate, možda odlučim da imam box match, jer ne želim da mi se ošugave ruke kad se budemo tukli. Tako da, jako ću imati mi vjerojatno rukavice, brate, prvo očistiti lice i onda ću ja razmisliti za taj box match, tako da molim te, i naravno box match ako mi se dešavao, ja moram da imam zavezanu ruku, ali meni grota da ono, da budem u full ono kapacitetu, tako da...